samo pre godinu dana nasledili smo budžet koji je za 1,1 milijarde bio manji. Znači, u 2022. godini imaćemo 25% veći budžet nego što smo ga imali kada smo došli na vlast. Radimo na prihodnoj strani budžeta i to što radimo očigledno daje izuzetno dobre rezultate. Iz te prihodne strane budžeta imat ćemo dovoljno sredstava za sve ono što infrastrukturno, ali pre svega kapitalno želimo da uradimo u 2022. godini. Velika stvar je što ćemo 1,674 milijarde, odnosno 30% budžeta uložiti u kapitalne projekte u ovom gradu i zbog toga je ovo razvojni i kapitalni budžet, jer svi veliki gradovi, evropski gradovi teže da 30% svog budžeta ulože u kapitalne projekte. Pored ostalog, bitne stvari koje su za naše sugrađane je 10% niža cena vrtića za naše najmlađe sugrađane i nastavljamo tendenciju smanjenja najviše cene vrtića koje smo nasledili kada smo došli na vlast. Prošle godine smo smanjili za 10%, sada imamo iz realnih prihoda mogućnost da smanjimo za još 10%. Zatim, jedna mera koja će naići sigurno na dobar prijem, a to je da ćemo za sve naše prvake, a ima ih sledeće godine oko 1100 učenika koji kreću u prvi razred osnovne škole, obezbediti besplatne udžbenike za njihovo školovanje, i mislim da su izdvajanja i za osnovno i za srednje obrazovanje i za predškolsko obrazovanje na mnogo višem nivou nego što su bili do sada. Ono što je takođe bitno, da ćemo nastaviti sa projektom izgradnje otvorenih bazena, odnosno u 2022. godini pred kupališnu sezonu, ja se nadam da ćemo imati otvaranje otvorenih šabačkih bazena za koje smo izdvojili oko 300 miliona. Nastavljamo sa merom koja je jako dobro primljena kod naših najstarijih sugrađana, a to je mera besplatnog gradskog i prigradskog prevoza, i tu smo opredelili takođe sredstva za čitavu godinu dana, znači da naši sugrađani 65 godina i stariji mogu na celoj teritoriji grada u neograničenim količinama, odnosno neograničenom broju vožnji, da koriste usluge gradskog i prigradskog prevoza. Ono što je takođe nešto što će unaprediti život naših sugrađana su velika izdvajanja za kulturu i informisanje, 277 miliona, zatim za sport i sportsku infrastrukturu, odnosno za sport izdavanje za klubove oko 188 miliona, 120 miliona za poljoprivredu, jer 50% našeg stanovništva živi na selu i pored mera koje država preduzima, sigurno da mi kao grad preduzimamo mere da pospešimo tu poljoprivrednu proizvodnju. Najvažnija sednica u toku jedne godine jeste sednica na kojoj se donosi budžet. I u mnogome o tome kako izgleda ovaj predlog budžeta i budžet koji smo doneli za 2020. godinu možemo predvidimo kakva nas godina očekuje. Po ovom budžetu svi možemo da se radujemo. Mislim, rekordan budžet govori sve, ali ne samo to što je rekordan budžet, ono što nas posebno raduje jeste da je on 30% tog budžeta je opredeljeno za kapitalne investicije, što jeste neki evropski standard čemu treba da teže sve lokalne samouprave u Srbiji, ali naravno i u svetu. Mi smo to uspeli i to govori o tome da ćemo imati dosta kapitalne investicije, da će se toga dosta raditi. To se moglo gledati i u planovima poslovanja koje smo doneli na ovoj sednici javnih preduzeća grada Šapca, i vidimo šta će oni raditi, na koji će se način taj novac koristiti, i jasno vidimo da je to širenje i kanalizacione i vodovodne mreže i sve ono što jedna lokalna samouprava treba uspešno da radi, a ono što je najvažnije, sada za to ima novca u budžetu za 2022. godinu i toga ima rekordno. Mi smo i govorili kada, šta je odlika prve godine novog gradskog rukovodstva, jeste ta neka fiskalna stabilizacija, i ona se sada ogleda u ovom najvažnijem
jedan dokument u budžetu koji je, možemo slobodno reći, i rekordan, tako da raduje me ovaka sednica Skupštine grada Šapca gde donosimo jako važne odluke koje su na korist sugrađana i mislim da to može jako dobro da se vidi i ogleda sada ovim dokumentima koje smo i doneli.